Zdravo svima i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pričati o slučaju koji je vezan za Daliju Dipolito. Iskreno, jedva čekam da čujete šta se ovde desilo i šta, o čemu se ovde radi, tako da ukoliko vas zanima, udobno se smestite i možemo odmah da krenemo. Dalija Dipolito je rođena 18. oktobra 1982. godine u New Yorku. Njeni roditelji su pored nje imali još dvoje dece, tačnije još jednu ćerku i još jednog sina, a njena majka inače poreklom iz Perua, a otac iz Egipta. Šta da kažem, bila je jedna preslatka normalna devojčica, imala normalne roditelje i normalno djetinjstvo. Kada je završila školu i ostalo, bavila se nekretninama, međutim, to joj nije bio jedini posao, to jest to je radila preko dana, a noću je radila skroz nešto drugačije. Bila je, ne znam iskreno nikako da nazovem to, izlazila je noću sa muškarcima i za to je dobijala novac. Sad ne znam da li se to zove da li je to zapravo poslovna pratnja, mislim da jeste. Zašto je to radila, šta je nateralo, samo ona zna, piti Boga. Svakako, nebitno, nek radi svako ko što hoće, zar ne? Kad je imala 26 godina, jedna večer je izašla na dejt sa čovekom po imenu Michael Dipolito. Mislim, on je nju najmio da mu bude poslovna pratnja, nisu išli na date, nego je radila, ako me razumete. I to je inače bila 2008. godina. Michael je tada imao 38 godina i on je naime bio neki uspešni biznismen i tada je u to vreme bio i oženjen, ali je eto najmio Daliju da izađe sa njim i da rade sve što treba da se radi. Ja sad iskreno ne znam da li je ona imala, znate li šta, sa svojim klijentima, da li je to bilo u opisu njenog posla ili ne, da li je bilo samo kao da mora da izađe sa njima, da im bude kao ta neka poslovna pratnja, ne znam. Svakako oni su te jedne večeri izašli i jako su se zapravo svideli jedno drugom, iako je pravilo bilo bez zaljubivanja, samo se vidimo i to je to, čao. Michael se te iste večeri momentalno zaljubio u nju i želeo da se dalje viđa sa njom, iako je imao ženu kod kuće. Oni su se naime viđali i nakon toga, to jest krenuli su da se viđaju nakon toga i samo dve nedelje kasnije Michael je zatražio razvod od svoje žene, a malo nakon toga je zaprosio Daliju. Toliko je bio zaljubljen i toliko je bio opčinjen njom, da je to bilo neverovatno i kada se konačno i zvanično razvod od svoje žene, oni Dalije su se venčali u februaru 2009. Znači Dalija mu je prvo bila poslovna pratnja, videli su se zbog toga, ali eto, zaljudili su se jedno drugo. Svaka čast. Michael inače u to vreme tada kada je bio sa Dalijom, Dalilom, sve me vuče da kažem Dalila, slatka si. On je tada kada je bio sa Dalijom, kada je ušao u brak sa Dalijom, u tom periodu bio na uslovnoj kazni, godinama ranije završio u zatvoru. Izvinite. Godinama ranije završio u zatvoru zbog neke prevare i krađe, ali od tada se ponašao skroz normalno i nije pravio nikakve probleme, nastavio normalno sa svojim životom, normalno sa svojim poslom i popravio se u tom smislu. Nikada mu, na primjer, policija nije zakucala na vrata i slično, nikada ga nisu provjeravali, bio je dobar. Svakako nekoliko mjeseci nakon što je oženio Daliju, samo tako odjednom, ni otkuda, policija je krenula da mu se pojavljuje na vrata. Znači, toliko vremena je bio na uslovnoj i nikad mu se to nije dešavalo. Naime, tada jednom, prvi put kada su mu pokucali, im je rečeno, to jest, rekli su da imaju dojavu da on prodaje neke narkotike i želi su da pretraže njegovu kuću. Naravno, završio bi momentalno u zatvoru kada bi prekršio uslovnu kaznu. I on ih je normalno pustio unutra, međutim, ništa nisu pronašli, bio je potpuno čist. I nakon toga policija iz nekog razloga nastavila da ga proverava i imali su običaj da ga tako zaustavljaju na ulici, da ga pitaju da li mogu da pretraže njegov automobil i slično. I njemu je to sve onako bilo baš čudno, kako to odjednom. Čovjek je normalno nastavio sa svojim životom i ništa mu nije bilo jasno, kao zašto ga sada odjednom toliko proveravaju. Jednog dana su on i njegova nova žena Dalija otišli na večeru i tada je u taj restoran gde su oni bili ušla policija. Prišli su Michaelu i rekli su mu da im je neko javio da je on tu i da ponovo imaju anonimnu dojavu da posjeduje kod sebe neke narkotike. Pretražili su i tada njegov auto i unutra su pronašli belo. I Michael tada uopšte nije mogao da veruje, mislim, ni on sam nije znao dakle to u njegovom autu i krenuo je bukvalno da plače tu pred policijom
i kleo se da to nije njegovo i da misli da mu neko smešta sve to. I policija mu je zapravo tada poverovala jer je na neki način imalo smisla to što priča i nekako je delovalo kao da mu je to sve podmetnuto. Kada su se on i Dalija vraćali sa te večere, krenuo da razmišlja o tome ko bi mogao da mu smešta te stvari. I tada mu je palo na pamet da bukvalno niko živ nije znao da je on u tom restoranu sa Dalijom, to jest niko nije znao da njih dvoje idu na večeru, niko sem njih dvoje. Pitao je svoju ženu da li mu ona smešta sve to, kao to jeste malo čudno pitanje, ali je pitao. I ona je tada jako burno reagovala i bukvalno je pobesnala. I ona je tada vozila auto i postoji informacija da je vozila sve brže i brže kada ju je Michael to pitao. I onako sve više i više kipela i besnala. Svakako, on je na kraju rekao da ju veruje i izvinio se što je to pitao i ona se smirila. Smanjala je brzinu i krenula da normalno vozi. Nakon toga su otišli kući i ponašali su se kao da se ništa nije desilo. Svakako, Michaela je to i dalje se mučilo i dalje je imao neku sumnju da mu njegova žena radi iza leđa i da pokušava da mu nešto smesti. Bio on naravno i dalje zaljubljen u nju i zavolao je, ali je krenuo Boga mi i da se plaši. U tom trenutku su bili već nekoliko mjeseci u braku. Svakako, Michael nije bio paranoičan, bez razloga. To jest, ispostavilo se da na kraju bio u pravu. To jest, njegova žena, Dalija, mu je stvarno radila iza leđa i ona mu je zapravo sve to smeštala. Čak mu je za tih nekoliko mjeseci krala i novac, samo što on to naravno nije znao, i kupovala je sebi sve i svašta. I to nije sve. Nije mu smeštala samo to sa policijom, već je smišljala i plan kako da ga se zauvek reši, ako znate na što mislim, jer je želao da se dočepa njegovog bogatstva. Ok, šta se još dešavalo nakon ovoga? Jednom prilikom je Dalija unajmila, jao bože, sve mi u glavi Dalila. Znači kad... Možda sam negdje čak i rekao Dalila. Znači, uzi bok znamo. Jednom prilikom je Dalija čak unajmila nekog čoveka da pozove njenog muža i da se predstavi kao neki advokat. I taj čovjek je Michaelu naime rekao da može da ga oslobodi svega, da će kao biti oslobođen cijele te... Da će biti potpuno slobodan čovjek i da će da mu ukine tu uslovnu kaznu, ali da postoji jedan uslov za to. I naime rekao mu da mora da sve što ima prepiše svoj novoj ženi, da stavi sve na njeno ime, pa čak i njegovu kuću. I on je naime, ljudi moji, to i uradio. Mislim, htio da bude slobodan čovjek. Taj lik je toliko bio uverljiv da je Michael stavio svoju kuću na Dalijino ime. Da li možete da verujete? Nešto malo nakon toga se desilo i to da mu je Dalija stavila nešto u piće, pokušavala da ga otruje, i Michael je danima nakon toga bio jako bolestan i bukvalno nije mogao da se pomeri da ustane iz kreveta, ali je na svu sreću preživao i ništa mu se fatalno nije desilo. I Dalija je poludela nakon toga, jer kao nije mogao da veruje da nije uspela da se reši svog muža, pa je tako brže bolje smišljala novi plan. Iskreno nije mi jasno šta se desilo toj osobi. Rekao sam da je bila potpuno normalno dete, da je bila posle normalna i devojka i samo iz nekog razloga želela da se dočepa njegovog bogatstva i jedini način u njenoj glavi je bio da ga ubije. Šta se tako desi ljudima u glavi? Pitaj Boga. Novi plan je naime bio ovakav. Odlučila je da kontaktira svog nekog bivšeg momka koji je bio kao neki jako opasan lik koji se družio sa tako nekim opasnim ljudima i slično. I jednog dana se našla sa njim i on prvo nije imao pojma zašto ga je pozvala, šta joj treba. I kada su se vidjeli, pitala ga je da li može on da se reši njenog muža. I taj lik se inače zove Muhammed i rekao je tada da nije normalna i da bukvalno ne želim da čuje za tako nešto. I odmah nakon toga je otišao u policiju i rekao im je da Dalija planira da ubije svog muža i da je njega pitala da to uradi za nju. Policija je tada htjela da istraži cijel taj slučaj, da vide da li on stvarno priča istinu ili ne. I rekli su mu da se ponovo nađe sa njom i ozvučili su ga kako bi čuli da li je istina to što on priča. Ah, kako je vruće. Čekajte, moram malo. Muhammed i Dalija su se naime ponovo našli i čekajte da sednem lepo. I sedali su u kolima i ona nije imala pojma
da je policija sve vreme sluša i tada su se zapravo i uverili da ona stvarno planira da ubije svog muža. Htjeli su da još više navedu da priča i policija je rekla Muhamedu da i kaže kako on ima nekog čoveka koji može da to uradi za nju, znači ne da bude on, nego neki drugi čovek, ali da taj čovek traži 12.000 dolara i ona mu je rekla da nema nikakvih problema, da će nabaviti novac i da i ugovori sastanak sa tim čovekom, kako bi se dogovorili šta i kako. Dva dana nakon toga, Dalia je otišla da se nađe sa tim plaćenim ubicom, mislim. Međutim, ona, ono što ona nije znala je to, da je taj čovjek zapravo bio policajac i da je sve vreme glumio da je plaćeni ubica. To je bio njihov dogovor sa Muhamedom kako bi je uhvatili. Jo, Dalila! Stavit ću vam ispod i snimak kada se taj policajac našao sa njom u kolima i kada su pričali o svemu, o čitavom planu ubistva. Naravno da su je sve vreme snimali. Rekla mu je tada na njegovo pitanje da li je sigurna da želi da to uradi. Da, 100%. Sam sigurna, želim to, uradi to i slično. Navodni plan je da to bude u sredu, kao neka tamo te neke srede, i da taj čovjek kao tad to uradi. I rekao je da ona tada ode na trening, da bude u teretani dok on to sve radi, dok to obavlja, dok obavlja svoj posao. Kažem, pogledajte ceo snimak i poslušajte šta su se zapravo pričali. Došla je ta sreda, to navodno dogovoreno vreme. Dalia je tada bila u teretani i čekala da taj čovjek ubije njenog muža. I policija je tada otišla do njihove kuće, Michael je bio unutra i on se naravno naimao poravlja od neke operacije. Tada imao tipa neku, šta je imao, neku liposukciju, ne znam, nije budi bok nama, ali ležao i bio je kući. I bio je zbunjen kada im je otvorio vrata, pitao ih je da li je sve okej, o čemu se radi. I samo su mu rekli, slušaj nas ovamo, da si se momentalno pokupio i krenuo sa nama, tvoja žena želi da te ubije. Izlazi momentalno. Michael je bio naravno u šoku, kada je čuo što mu pričaju i naravno da je krenuo sa njima. Sljedeće što se desilo, policija nakon nekog vremena poziva Daliju i napravili su kao da se stvarno desilo ubistvo u njihovoj kući. Onako, svuda su bile trake i to kako bi ona poverovala. I rekli su i da momentalno dođe kući jer imaju lošu vest za nju, da se nešto strašno desilo. Došla je, pitala ih o čemu se radi, gdje su i oni rekli da je neko upao u njihovu kuću i da je ubio njenog muža. I postoji naravno i snimak i toga, stavit ću vam i to ispod. I vi bukvalno, ne možete da verujete kako je to glumica, krenula je da viče, da plače, kao ne, ko je moguće, želim da ga vidim, gdje je on. I to, molim vas, gledajte taj snimak. Rekli su i da mora da krene sa njim u stanicu kako bi je ispitivali. I ona ušla u policijski auto i krenula je sa njima. Tamo i dalje nisu rekli da je uhvaćena i da znaju sve, da je plaćen ubica, zapravo policajac i slično. Pustili su da priča svoje, da nastavi da laže, da vide dokle može da ide. I verujte mi, mislim, logično, ova osoba je jako, jako bolestna. Znači, ja ne mogu da verujem da neko može da bude toliko poremećen. Pitali su je kao, da li je Michael imao neke neprijatelje? I ona navodila tako neka random imena, neke ljude koji su bukvalno bili nebitni za celu tu priču i za ceo njihov život, ali kao ajde. I u stanici je i dalje plakala, tražila je kao da vidi svog muža, gdje je on, hoću da ga vidim i tako dalje. Te policajac koji ispitivao je rekao u smislu kao ne želiš da ga vidiš, kao u smislu baš je strašno, ne treba vam to i ostalo, uložio je se vreme. Nešto malo nakon toga su doveli u tu sobu gdje su ispitivali onog policajca koji je glumio plaćenog ubicu i on je i dalje glumio. Stavili su mu lisice i pretvarali su se da su ga kao uhapsili. Svakako, došli su do Dalije i rekli su joj da im kaže da li zna ovog čoveka, da li ga nekad videla. I tada rekla nešto u smislu kao ne znam, kao prvi put ga vidim u životu. Znači i dalje lagala i dalje terala svoju priču. Užas Bože. Posle su joj pitali, to jest nakon toga su joj pitali, a šta je taj čovjek traži u tvojoj kući? Zašto je uhvaćen, kako izlazi iz tvoje kuće? I dalje se pretvaralo da ne znam ko je on i pravila se luda. E tek nakon toga su ponovo ušli u tu sobu za ispitivanje i više nisu mogli da izdrže. To su odlučili su da ih kažu sve i rekli su i da znaju da čitav njen plan, da ih ne laže više. Da znaju da je planirala ubistvo svog muža, rekli su i da njen muž živi zdrav i čak su ga i doveli u tu sobu gdje ona bila da ga vidi.
Rekli su da je onaj plaćeni ubica zapravo bio policajac i da imaju sve snimljeno što je pričala i planirala. I njena reakcija je bila presmešna. Stavit ću vam i taj snimak ispod, tako da obavezno morate da pogledate. Znate ono kada vas uhvate u laži i ne znate kako da se izvučete, onako baš je bilo neprijatno. I dalje, čak i nakon toga je dalje ponavljala, ja nemam veze sa tim, kao šta, kako, ne znam i bla bla bla. Bila je naravno momentalno uhapšena i nešto malo nakon ovoga iz zatvora je pozvala svog muža Michaela i zamolila ga da joj dođe u posetu, da popričaju o svemu, međutim on to naravno nije žela. Pita u smislu koja si svesna šta si uradila i ona mu je pričala kako to ništa nije istina, kako nije planirala njegovo ubistvo i slično. I on je bio u fazonu kako ćeš da objasniš sve one snimke, mislim kao čuo sam i video sve što si rekla. I ona je čak i tad i dalje terala svoje, kao ne, nije tako kao što misliš i... Girl, whatever. Njeno suđenje je krenulo 2011. godine i ona je naime tada rekla kako i nikada nije bila namjera da ubije svog muža i rekla nešto u smislu, slušajte se, rekla nešto u smislu kako su oni, ona i Michael, oduvek želeli da budu na televiziji i kako su kao želeli da imaju neki svoj reality. Dodala još i da je znala da je tada snimaju u kolima, kada je pričala sve ono, kada je planirala njegovo ubistvo, da je to sve bila gluma i tako dalje i tako dalje. Jel, Dalija. Rekla je čak da je to bila njihova zajednička ideja, njena i Michaelova, međutim, okej, mislim, više nije znala kako da se izvuče i samo je lupetala gluposti, naravno. Čekajte, leđu na bova. Sud joj naravno nije poverova u to što je pričala, jer je suluda i bila je naravno osuđena za to što je uradila. Mislim, nije smešno, ali kao je, i jeste malo smešno. Hvala Bogu da mu ništa nije uradilo. Dakle, bila je osuđena za sve to i na kraju je dobila 20 godina zatvora. Budi Bog sa nama. Kako je glupo, brat. Znači, zašto? Zašto se tjela glupio svoj budu? Kao traži mu para ako ti trebaju para, bukvalno. Dao bi ti para za posla. Ljudi, ne znam, eto, to je bilo da sve za ovaj slučaj, znači danas nemamo nikakvo ubistvo, hvala Bogu, samo pokušaj ubistva, planiranje ubistva. Pišite mi kako vam se čini sve ovo i šta mislite o svemu ovome. Kako vam se čini ceo ovaj slučaj, a mi se vidimo vrlo, vrlo brzo u novom videu. Bye.